Ovo je džinovski Hulk, a ja ću ga danas izuništavati automobilima. Imam kolekciju od preko 100 auta sa kojima mogu da ga uništim, a sve kreće ovde. Hulče, da li si spreman? Dex, ti si kukavica, ništa mi ne možeš. E, sad ćemo da vidimo, jel mogu. Ovo sve iza su automobili sa kojima mogu da ga uništavam. Dakle, ljudi, pazite ovako sad. Zalećemo se i pravimo prvi haos sa prvim najmanjim autom. Da vidimo šta će on da uradi. Posred stomaka i jao i ništa. Još sam eksplodirao na kraju. Okej, Hulče, gledaj ovako sada. Nisi svestan šta te čeka. Također, još jedna bitna stvar koju vam nisam rekao. Ako uspijem da uništim Hulka, stvorit će se Iron Man, Sonic, Super Mario i još mnogo njih. Doći ćemo ovdje iza jer tu su malo jači kamioni i avioni neki ludi. Također ima helikopter koji ćemo kasnije da probamo, ali moramo prvo automobile da probamo. Pazi ovako, meni ovaj zeleni kran izgleda interesantno. Ako se vidite, Dex, šta je ovo, koja je poenta? Vidi sad, ovo može se podigne gore i dole. Ja ću da ga podignem skroz iznad. To kad ga lupi, napravit će mnogo veći haos nego jedan mali auto, razumete? Zalećemo se odavde i sada mi vi možete pomoći. Ljudi, vi sada ako ostavite like, pojačat ćete 10 puta ovu jačinu i bit ćemo još mnogo brži. Tako ne, brzo izvinštavite like da mi pomognete. Oh my god, jako smo spori. Ne, pomoći ne može, ne, ne. Promašio sam ga celog. Nema više šaljene, ljudi, samo pogledajte ovo, ovo je ogromno. Ljudi, ako niste do sad lajkovali, sada je vreme i sjećajte se da svaki vaš lajk daje snagu. Tako da krećemo. Stani, stani, zašto ide levo desto? Gas, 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 ne, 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 ne. Možemo mi to, možemo mi to. Idemo gaši do ovdje gore. To, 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 to. Zakači ga. Ne! Ovome sam najviše verovao, nije fair. Ljudi, sad me Hulk nervira zato što misli da daje cheat. Gledajte sad ovako, ulazimo u ovaj neki bager. Ovo ne ide levo desto, ovo će da ga tako pogodima da ga uništi potpuno. I... uništit ćemo mu bar nogu jednu. To je to! Noge smo mu uništili skroz. Ljudi, došao sam ovdje s leve strane, tu su najluđi. Pogledajte ovo ovdje. Ovo ima neku džinovsku šipku, ja ne znam što ovo treba da bude, ali gle sad, ovaj laser izgleda stvarno uništava stvari koje su ispred nas. Pa to znači da mogu da upalim laser i da krenem da uništavam Hulka! Uništavam mu noge, ljudi, gle ovo! Ne znam, vidite odavde, ali bukvalno sam mu skroz noge pocepao. Sad ćemo da ga tako namestimo, da upalimo laser ovde i gotov je! To je to, ljudi, sad ga uništavamo po sredini. E, znate šta je fazon? Pokušat ću da mu uništim cijelu ruku, ali jako je teško. Hulče, ne znam da si svestan, ali ostaneš bez desne ruke. Imam plan, doći ću s ove strane, preko ovog puta desno, vidite, to je slevo. I onda ću da ga iseckam cijelog. Nije ni svesno šta ga čeka. Tako da hajde probamo prvo njega, ljudi. Sad samo je bitno da laser dođe tačno ovde. To je to. To je to, stigo je laser vamo. I možda uspemo noge da mu presećemo. Yes, jedna noga mu je spala. Jeste videli i druga isto. Oh my god. I napravili su eksploziju dole. I kao što vidite, noge su mu skroz uništene. Uzet ću ovaj kamiončić. Iako mislite kao, o, Dex, to je potpuno beskoristo i bezopasno. E, sad ćete vidjeti, zašto je jako brzo. Gledaj ovo sad. Znači, ovo sam video da je jako brzo. Mogu da se zaletim najjače i ba! To je to, gle koliko mu je uništeno. Vi ste videli ovo, niste verovali malom kamiončiću, ali pogledajte gore, skoro mu je uništen ceo stomak. Ovdje ima još jedan sličan kombi i ovo je dostavljački kombi. Bukvalo vam ovaj donosi kad poručite novu Rockfe majicu. E, ovaj će da vam donese. Sad ćemo skroz da se fokusiramo ovde i da se zaletimo sad. Ući ćemo da bukvalo gledamo iz kadra kako to izgleda kada ste baš ovde u kamionu. BOM! Oh my god, zaglavio sam se. Jel ti me ne sezaš? Zaglavio sam ga. Hulče, dolazi ti kraj uprava, znači skoro si gotov. S ove strane još nismo ju testirali, to ćemo možda za sljedeće superheroje, ali gledajte ovo sad. Ovdje ima neki čudni, šta god ovo treba da bude, neka džinovska antena, ja mislim ako bi ga s ovim pogodili. Ha, ovdje ide neka reklama, gle ovo, Sun in Mind, nešto, nemam pojma. Znači, zaletit ću se skroz odavde. Ja vam samo ne... Ej, stani malo, mak beže ti bre, ja sam video tenka. E, sad ako nisi sad uništen, gotov si sad, ljudi, ja se spremni. Znači, prvo ćemo da ga gađemo, zaletit ćemo se i onda ćemo da ga gađemo, ja se spremni. Bam, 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 gotov je. Krenuo je ceo da pada, ljudi, šta se dešava? Da li sam ja to uspeo? Ceo pada na mene, ojoj. Ljudi, ja ne mogu da verujem, sve je krenulo da mi baguje koliko smo ga uništili, ljudi, ostalo mu je samo ruka i možemo reći da je Hulk potpuno uništen, ljudi, ceo je pao. Aj, to se zapalilo i otišlo u vazduh, tako da sada je vreme, ljudi. Za novog superheroja ne mogu da verujem, Tank je nerealan. A pre toga da vas podsjetim, nova Galaxy i Mars majica je sada na Rockfam shopu. Prvi put u kolekciji imamo dve majice, dve različite boje. Iako još uvek niste, triknite na shop i uzmite i dok još možete. Jer majice odlaze nevjerovatnom brzinom također. Nemojte propustiti vaš pozdrav u sljedećem videu, ostavite svi subscribe i obavezno mi šaljite vaše slike čim vam stigne nova Galaxy majica ili Mars majica. Jer ova je Galaxy, a crvena se zove Mars. A sada svi aplauzom pozdravite Ironmana, ljudi. Ironman je još veći od Hulka. Pogledajte vi kolika je ovo džinovska struktura, čoveče.
ja kada stanem na njemu, osjećam se kao da sam najmanji veća od njegova glava od celog mene. E, Iron Man, samo ćete povaziti čekiće po glavi da budeš spreman na najveće ludilo. Samo da znaš, ja ti nisam Hulk, mene nećeš uništiti, ja sam od kamena. Kao prvo, ti si Iron Man, znači ti si od gvožđa, nemoj mi pričati gluposti. A kao drugo, nisi ni svestan da si gotov. Ljudi, sada hoću da probam neki od ovih ovde kamiona. To nismo imali na prethodnom superheroju, tako da ćemo sad probati recimo ovaj ovde kamion. Sad vidim koliko je brz, to mene zanima. I zapravo je dosta brz, da, okej, ovo mi se sad već sviđa. Mogu da mu pomeram ovo nešto sa strane levo i desno, ja ću to da raširim skroz sa strane, da imamo što veću površinu i krenut ćemo da ga napadamo. Imam neke očaje da će se jako usporiti na ovom spustu, čekaj malo, da uđemo unutra da vidimo, a ovo se previše pomera napred nazad, ne znam da ćemo uspjeti ljudi. Mislim da nećemo čak ni stići s ovim do njega, ili zapravo hoćemo u stomak! What? Ne! Ceo... Nemoj da me sesaš. Ljudi, Iron Mana smo uništili iz prve. Ljudi, za ovo sada svi morate uništiti subscribe ako niste, jer ja ne verujem. Kada pukne prstima, stvorit će se sledeći ovde. Bam, ljudi, upoznajte Sonika. Okej, Sonic je od svih najbolji, moram priznati. Najbolji su ga napravili, najlepše izglede, ima previše detalja, čak ima i zelene oči kao ja. Ali Soniče, kako jedno čekaj, tu uništi. Gle, Sonic čak ima iza onu njegovu kosu. Ne, ovo je najbolji do sad, 100%. Ajmo ovako, iskoristit ćemo neki od ovih... E, bio helikopter ovde iza, to nisam iskoristio. Ajmo njega. Čekaj, gde sam vidio helikopter, ljudi, vidio sam ga ovde negde 100%. Vidio sam, evo ga ovde, ljudi, helikopter. E sad, ne znam da li mogu baš helikopter da vozim, ili ovo samo... Čekaj malo. Ne može helikopter da se vozi. Ovo je samo kamion koji vozi helikopter iza u pozadini. Okej, nema veze, ajde probamo sa tim da ga napadimo. Aaaa, ispobije helikopter. Okej, nema veze. Ovoj kamion mi deluje brzo, tako da vjerojatno ćemo moći nešto da napravimo, sad ne znam tačno šta. Ajmo u ruku. Zapravo nije loše, ljudi, morate priznati da nije loše. Gle ovo, znači, uništili smo mu srce. Bukvalno sam mu ušao ovde u rupu. E, jel ti mene zezaš? Pa, ušli smo u njegovo telo. Okej, upravo smo u Soniku, ljudi. Ne, nemojte me zezaš, trenutno smo u Soniku, ljudi, ja se ne šalim. Ovo mu je glava iznutra. What? Ne mogu da prođe, mala je rupa. Lada smo upali u Sonika. Okej, dakle, kao što sam rekao, cilj je da ne koristim ista vozila jer ih ima previše. Šta kaže da probamo ovu mešalicu? Znači, mešalice su prilično teške i čak piše cement, vidite sa strane. Tako da sad kad ga pogodimo, sad samo je pitanje da će doći do njega uopšte, jako je sporo jer je teško. Ajde vidimo da ćemo uspjeti, znači ući ćemo ovako u prednji pogled i noge! Dobre! Noge su skoro uništene! Oh my god! Ljudi, pogledajte ovo. Znači, noge su skoro uništene. Ako ga lupim ovdje još jednom, može ceo da se izvrne i da padne i onda smo ga uništili. Dakle, meni je samo cilj da se izvrne i da padne dole. Šta još nismo testirali? Da li vidite nešto zanimljivo? Ajde probamo autobus, ljudi. Evo da su upravo autobus ovdje, ljudi sede, idu na posao, idu u školu, šta god. Nisu ni svjesni da ću ja sada pogodim ovim autobusom Sonika. Ljudi, da li ste spremni? Ako ne ostavite sada like, vaš autobus za školu će ovo raditi. Zakucaćete se u Sonika, idemo, bam! Prošao sam u cijelog... Oh my god, ljudi! Oh my god, ne, padamo dole, eksplodirat ćemo 100%, znao sam! Ali, skoro smo cijelog Sonika uništili, ljudi. Znači, desna ruka mu je potpuno otišla. Desni deo tela nema više. Noge su uništene, desni deo tela, ostala je samo leva ruka i malo leve noge i malo glave, okej? Trenutno imamo džidovski kamion sa dve džidovske prikolice. Ako ga ovo ne uništi, apsolutno neće ništa. Idemo zalet, najveći na svetu, zalet kamiona i gotov je! Idemo u centar. Ne, šta ja radim? A šta ja radim, brate? Ne, promušit ću ga cijelog! Aj! A sam jaknu. Meni treba podhitna neka medalja ovde za najgluplju osobu na svetu. Uništio sam čak i pola puta ovde. Ovo sam htio da probam u prethodnom, e sad ćemo da probamo. Ljudi, pogledajte neki monster truck kako izgleda brutalno. Da, gledaj to. I prilično je brz. I još imamo dva, ako jedan uništimo, imamo drugi da probamo. Ma sad si gotov, Soniče. Šta si živeo, živeo si. Ima sad da te uništimo skroz. Jesi spremni, ljudi? Idemo 3, 4 sad. Zalet baš ovde u centar. Da mu polovimo noge. Ne, nisam ništa uradio. A daj, jel moguće? Šta sam mu napravio? Ništa. Treba mi pod hitno nešto jače. Znači, daj mi nešto jače pod hitno. Ovo je neki vojnički kamion koji mora da bude jak. Zaleteo sam se skroz, ali ne, ovo neće stići. Ne, nema šans. Znači, ovo nema šanse da stigne do njega uopšte. Sad ćemo baš da vidimo. Možda mu slomi noge, pa ga sruši skroz, to je cilj. Daj, to. Okej, srušili smo mu jednu nogu. Dobre. Ja verujem nekom od ovih kamiona. Znači, daj, molim te, budi brz. Please, budi brz. Ovo je prebrzo, ljudi. Sad bez zezanja. Da, to je to, sad si gotov. Znači sad samo ne sam da srušim kamion, ne sme da padne sa strane i gotov, i to je to, uspećemo sigurno. Sad si gotov, Soniče. Kako ode tako sa strane? Što? Ja to nisam uradio, ljudi, mene neko trolo je ovde. Mislim da je uništen put, pa zato skrene. Znači vidite da je ovde uništen put, pa skrene levo desno zbog rupe. Okej, moramo ovo, ovo mora biti brzo. Još možemo da pomeramo napred nazad ovu ruku ispred. Ama, de, rep, ovo neće stići do tamo. Ne, što je ovo toliko sporo? Mislim da je ovo najgora ideja do sad bila. Ali, zapravo, možda i nije.
Jekle, ove ruka će možda doći do njega i udisit će mu nosinu. To, kreni, kreni, yes! Nogi su mu uništene skroz, napravili smo rupu u nogama i ljudi, sad ako mu nešto padne ovdje gotove, srušit ćemo ga i kraj. Ovo mora biti brzo, jeste, to je to. Gotov si maleni, ne znam šta si čekao do sada, ali sad si gotov. Malo sam ja bio noob do sada, ali sad ti slobim noge. Ne. A gle koliko sam ja pokušao, ljudi, pogledajte samo koliko ima auta, najviše do sada. Inače, šta je ovo? Ovo je neki vozić. Znači, ja nemam pojma šta trenutno vozim, ne pitajte uopšte, ali ćemo bar probati. Ja, ovo ide levo desno, gle, ovo zmija neka. Ajde, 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 samo me pratite, samo me pratite. Mali autići, pravo. Ma da, bravo, Dex. Samo ću još polomiti sve. Okej, okay, i ti padni dole, čao. Samo sam polomio put. Stani malo, ovo eksplozija. Nacrtana je neka kao munja. Okej, okay, zalećemo se upravo, ljudi, da vidimo ako ovo eksplodira, to će nam značiti. No, noge! Yes! Ovo je bilo najbolje do sad. Puklo je sve dole, ljudi, pogledajte. Drži se na najmanjoj tačkici. Ako mu ovo sad sruši, gotov je. Uzimamo ovaj kamion, ljudi, i gotov je. Znači, sad si moj, bre. Napravit ćemo malo veći zalet odavde. I idemo, ljudi, ciljamo sad tačno ovde. Vidite ovu malu tačkicu sa nogama. E, tu ciljamo. Tu. Bravo! Yes! Ruši, glupana! Gotov je, ljudi! Uništili smo konačno Sonika, ceo je pao dole. Veš dole, znači ne mogu da verujem koliko mi je trebalo. Ovo je najteži do sad bio. Samo mu se kosa vidi dole, ja ne verujem. I uništili smo sva tri super heroja za danas, ljudi. Ako želite nastavak i drugi deo sa novim herojima, kliknite like. Obavno zapogledajte sledeći video gore i ne zaboravite. Nova majica je sada na Rockfam shopu.